Ljudi, ako vaša devojka drži četkicu za zube ovako, i ako ovako pere zube, bežite od nje. Bežite jer će vas upropastiti načisto, zato što jednostavno previše zna. Vama treba bre neka fina devojka koja ne pere zube tako često i koja drži četkicu ovako i sve ovako nežno, fino riba. A ne, znaš, kad se ona uguši, ko je kriv? Pa ti si kriv, nisam ja, sigurno. Onda imaš ove devojke što peru zube bre po ceo dan, ko šta radi, ona pere zube, razumeš? Pa ove što ujutro peru s jednom četkicom, popodne peru s drugom, uveče s trećom, ona danas promeni 10 četkica, svaki dan po 10-15 četkica menja bre, ej, alo? A znam jednog fijuka koja, pazi, kao vrhunska higijena, ona pere zube isključivo sa 2 četkice. Drugar i ja ovako gledamo nju, i rekao šta radiš? Pa kao ja isključivo perem zube sa 2 četkice. Ma rekao ona, totalno, hoću vam kažem ljudi, što belje zube ima? Pazi, vi znate od čega su je bele zube, tako? Da ne lajem sad ovdje. Od trljanja. Što ima belje zube? Dalje bežite od nje. Vama treba neka fina bre, ma koja ne pere zube uopšte. Kad joj pokažete četkicu da ne zna kako se drži, evo, znači kao takvu da oženite, ej.